Jeste gledali onog poslanika u italijanskom parlamentu? Sa mikrofonom ono što je. Da, da. Dobro, dobro. I? Ne bi se složio. Ne bi se složio. Ovo je zaista, ja kažem vam, da nisam otišao gde sam sada, možda bi ja tako nešto pričao, međutim, ovo je zaista neka druga priča. Potom. Dakle, ozbiljan neprijatelj. Vrlo ozbiljno. Ono što se ja nadam da će se na vacini nešto uraditi, da se mozgovi ovog sveta skupiti i uraditi nešto pametno do jeseni, odnosno zime.